Ne može da se smiri. Anabela Atis je upravo ušla u zadrugu Trija, Luna Đegani, Gagi Đegani i Marko Miljković su odmah napustili Belu kuću i otišli u pub da porazgovaraju. Ja ni u ludilu ne bih to uradio, ona pogoršava nama boravak ovde svojim ulaskom, rekao je Gagi. Vas da, mene ne remeti, mene samo Luna može da poremeti, rekao je Marko. Mene ti nisi poremetila, ali ovo jeste, jer znam da će biti sranja, znam da je brza na jeziku, da je verbalno jaka. Žao mi je tebe, žao mi je dece, koju je ostavila, to nijedna majka ne bi uradila. Nisam verovao da će da uđe ni u snu, rekao je Đegan. Deca su sigurno bezbeđene, naveo je Miljković. Nina ima svoju celu porodicu u realitiju. Ona se namučila zadnjih par godina, zato je ona trebalo da razmisli da li da uđe, rekao je Đegan. Moja najveća greška je što sam ušla u zadrugu jedan, što sam pakao priredila svima vama i sad smo svi ovde. Kakav život sam obezbedila, pakao mi je napolju. Nisam zdrava, tek sad neću biti, znaš da nisam zdrava, pazi šta pričaš. Treba nekom sutra da bude mamo i žena, kome ovakva. Marija i Miljana su institucije za nas, rekla je Luna kroz suze.